diplomata. Bili smo era ja u Americi, ja to često pričam, i sad u New Yorku negde, u New Yorku smo otišli da spavamo, u hoteli sad spavamo on i ja u jednoj sobi, pošto po dvoje. Ali pre toga su nam ljudi, znaš, ono, naši tamo, kao, nemojte da nosite pare za sobom, jer crnac, ona, zaustavi auto na semaforu, iako... Da, da, pljačkaju i tako dalje. Pa onda posle 5 minuta kaže, ako slučajno neko, neki pljačkaš, to smo da rupili pristoj, date mu pare. Pa rekao, dobro, kako da mu dam, ako, kad si mi malo preko da ne nosim? Znači, nelogične stvari, ali su nas zaplašili. Ja mislim da smo prvi put tada otišli. Prvi put smo bili. Ja jesam sigurno, ne znam. I ja sam prvi put bio sa tom. Pozdrav nas Novica Negovanović. Prvi put u Ameriku. I sad mi spavamo i sad ja sam zakasnio na idera, već ušao u sobu i lego. I ja lupam na vrata, on zaključio, kaže, ko je to, rekao, Zoran Ivanović. Ma kaže, ne vere. Tako, šta ti je tu? Ja sam. Kaže, pevaj. Rekao, koju pesmu, kaže, zapalio bi celo selo. Ja počnem, kada stani, kada sam ostao, kada stani, kaže, nisi pričao na početku, kaže, ispričaj onaj tekst. Dobro, ja sam to ispričao i sve i pustio me. Naravno, ja sam mu vratio posle, pevo je 3-4 pesme, kad je zakazio, kaže, za ovaj mjesec dana zakazit ćeš jednu. Kerovi me zaboravili, pa na mene laju. Sretog starog svirača, reče tužnog lica, i juče ti se udala tvoja lepotica. Zapalio bi celo selo, da ni ja bi nije htjelo, da se nije šta dožive, bolje da mi nema. To je zbog one priče. Koliko sam ja, nema problema, ali koliko sam ja primetio, ona i jer su vežbali neku. Evo nas dvoje ćemo. A ja ću i tu isto da se. Milovan Ilić, Rini Mavci, moja leva ruka je tu, za svaki slučaj. Izgleda da vam je era Zorane preoteo Snežanu, za večeras, bar ovako, u ovom druženju i na sve vale. To je samo prividno.